Soli, ja volim kad nas hvale. Međutim, kad nas hvale oni koji nas pobede, onda mi je to malo kiselo, jer je čovjek bio veoma iskren. Hvalio i tebe i našu ekipu. Video da si ostavljao neke igrače pred kraj, kad se videlo da ne možemo, ipak je ovo jaka ekipa. Rekao sam, jeste. Ovo je preozbiljna ekipa, videli ste njihov roster. Ja sam rekao ne 12, nego 14 igrača. Mi smo, nažalost, u takvoj situaciji da moramo malo i da biramo utakmice. Čim smo videli da utakmica malo klizi, morali smo neke, po znacima navoda, nosioci, jer nama isto svaki igrač bitan, malo da odmori. Mislim da čak ni ovaj rezultat na kraju nije realno stanje na terenu. Mislim da smo odigrali jednu dobru, kvalitetnu utakmicu, ali šta je? Kvalitetan protivnik koji sve kaže ima puno grešaka. Možda i protiv neke slabije ekipe bi bili u problemu, jer nismo držali koncentraciju svih 40 minuta. Čestitam Zlatiboru, zaslužena pobeda, a mi se stvarno okrećemo nama jako, jako bitnoj utakmici. Ovo je već arhivirano i već smo glavom u pravnicu. Da gledamo gde možemo i koga tako možemo je, dobijemo. Tako je. Moram to da kažem, izgubili smo dosta nepotrebnih lopti u onom trenutku kad smo mogli da lomimo rezultat i njima su krenule trojke. To je posledica. To je jedna iskusna ekipa, dobra ekipa, i oni samo ove sezone imaju par ovako teških kvalitetnih utakmica više od nas u nogama. Tako je. Tako da to je kad dođu te neki teški trenuci, uvek neka iskusnija ekipa na kraju trijumfuje. To su danas bili oni, pritom i bolji, zasluženo pobedili, nema šta. Idemo dalje. I znamo šta nam čini. Naravno. Tako je. Sve najbolje.